Dobro veče, dobro jutro, dragi ljudi. Kupili smo Minas kafu. Ovde smo sami Minas, pretresli Minas kafu, bosansku kafu. Vidite, čezve, sad će pravim Amir kafu da vidite vi kako ja to pravim. Amke Lajena, majke moje. Pričemo iz ove zelene šulje, vidite. Samo malo. Vidite, uzmete malu kašu. Ovako stavite jedan. Dve kaške ovako kafe tu. Dve kaške. Dve kaške kafe. To je Minas kafa. Vidite da je Minas kafa. Minas. Minas kafa. Pošto nemamo paljača, onaj naš, moram ovo trošiti. Ovdje smo nas u vodi da prokuha. Tonki, cari, to sam da prokuha. Evo onda ovo. Tako, ko? Sad ću vam sve pokazati, sve ćete da vidite, samo polako, samo polako. Malo treba suđe oprati, ovo ovde treba prasku i ovo treba oprati, ovo sam otvo već, vidite ovo i sve kafa mina, sve makunja, Amkes Kitchen. Amkes Kitchen, he. Sam da probili ova voda. Vidite kako se pravi bosanska kava. Kava. Amkes Kitchen. Moram to čekati da dobro prolije voda, da dobro prolije. Ima oko 1 sat ujutru, 1 ujutru. Naspao se Amke. Zašto? Pi kafu, kafu, bosansku, hehe, iz džizve. Ibrik, ibrik, bosanska kafa, hehe. Šta ima u vašem selu, hehe. Kupili smo začin, pa smo presuli pitite. Presuli smo začin, ima još malo ovdje začina, pitite. Začin, začin. Čim tamo, he. Samo malo, ali imate živaca, morate imati živce. Da ne dobili slov živaca, morate imati. He, he, čestvo i živce, nema i destalo. E, vidite, sad ovo, kafu stavite ovde, ako ne se polako vrije. I onda stavite ovaj vrije. Tako. Sad čekajte da provije ova kafa da počne kriptono da provije, razumijete mi mene. To laka pomke, skičen. Mi će ovo pravno.
Osman pa ugasu ti šparegu. Ugasu se šparegu. Sad ovo ovako zalivite. Tu vam je bosanska kafa. Tu vam je bosanska kafa. Jeste videli ljudi, eto. Vidite, tu vam je bosanska kafa. Sad samo uzmite filđan mako. Pošto ja sam, sam malo da vam snimim, sad ću vam i ja snimiti. Pošto ja sam ljevak, da ne pričam druga priča, što sam ja ljevak, druga priča, moram ću vako usipat, evo. E, tako, je bio malo prošao prvi put, nisam dugo proč, ajde, vozdra, očistit će, vozdra.